Posle skoro 20 godina poveo je masovnije proteste građana u Nišu pretežno nezadovoljnih cenama toplane. Nedavno je dobio i nagradu lokalnog antikorupcijskog foruma. O tome koliko je teško probuditi Nišlije, gde je nestao aktivizam i kako dalje u borbi sa toplanom, razgovaramo sa sociologom Đokicom Jovanovićem. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u ovaj improvizovani studio Južnih vesti. Hvala. Evo, ja svakog dana razgovaram sa našim sugrađanima, pa mogu da zaključim da se oni često žale na razne probleme, i ekonomske prirode, i materijalna strana, i računi su velike i tako. Pretpostavljam da i vi sa vašim kolegama iz udruženja nailazite na slične priče naših sugrađana. A sad ja pitam vas, je li ta muka nije dovoljna da ih izvede na ulici? Pa ona jeste u jednu ruku dovoljna da izvede ljude na ulice, jer se ljudi nalaze u velikom socijalnom problemu, ne samo ovde, nego inače. To je problem svih tranzicijskih zemalja, pa je i problem Srbije, ali posebno izraženo Srbiji. E sada, zašto ljudi teško izlaze na ulicu danas? Zato što su mnogo puta obmanuti, mnogo puta javno prevareni i zato što su ih na ulicu uglavnom do sad pozivale političke partije ili neki renegati nekih političkih partija u vidu raznih drugih organizacija i nijedan društveni problem nije rešen. Društveni problem ćete rešiti tako što će građanima biti bolje. To je konačno i definicija države. Država nema smisla ako ne vodi računa o tome da građanima bude bolje. To vam je iz klasične političke teorije još jedno određenje. Ovde se to ne dešava. Ovde iz godine u godinu građani žive sve teže. Sve teži život znači sve manje poverenja u ono što se zove javno izgovorena reč. I zato je teško izvesti ljude na ulicu, mada mi jesmo u jednu ruku zadovoljni, mi izvedemo barem 1000 i više od 1000 ljudi na ulicu. To jeste jedan pozamašan broj. Šetao sam sa vama kad je organizovan poslednji protest, za sada poslednji, i bilo je tu pretežno starijih sugrađana, mlađih nema. Čitao sam i vaš intervju u Peščaniku gde ste rekli da je mladost kukavna danas i nemoguće je mlade ljude ni suzavcem isterati iz kafića. Otkud takav stav i zbog čega takvo raspoloženje među mladim? Ja to tumačim ovako. Mladi u stvari žive produženu mladost. Danas ste mladi do 50. godine, živite kod tate i kod mame. Ne preuzimate odgovornost za sopstveni život, a sa druge strane i ne možete da ga preuzmete jer nemate posao. A i ako imate posao, posao je nesiguran. A čak i ako imate relativno siguran posao, to nije dobro plaćen posao. Drugim rečima, oni ne zarađuju za život. Nisu u prilici da zarade za život, nisu u prilici da obezbede sebe egzistenciju. Tu se radi o jednom širem procesu koji je ovde na pomolu, nažalost, u Srbiji. Radi se o prekarizaciji Srbije. To je jedan novi, kako da vam kažem, jedan novi proces o kome se ovde mnogo ne zna i o kome se i ne razgovara jer se ne zna. To vam je jedan od prvih pokazatelja da je jedno društvo prekarno. Šta je prekarizacija? Prekarizacija je u stvari ono stanje kada čovek ne može da planira budućnost. A ne može da planira jer nema stalni posao. A sa druge strane imate ideologiju povremenih i privremenih poslova da vam niko ne obezbeđuje stalni posao. I zato sede u kafićima, jer praktično oni ne učestvuju u životu. Dakle, suštinski? Ne, oni ne učestvuju u sopstvenom životu. Oni ne kreiraju sopstveni život. Prema tome, njima je protest nešto što je predstava. Dakle, suštinski oni ne osjećaju tu odgovornost za svoju budućnost, da tako kažem. Tako je. Zbog te produžene adolescencije, zbog cele te situacije u kojoj se nalaze, oni ne osjećaju svu težinu života, niti su spremni da se suoče sa životom. To sedenje u kafiću je u stvari jedna vrsta eskapizma, bekstvo od stvarnosti i bekstvo života. I zato sam ja rekao da ih ne možemo ni suzavcem izbaciti iz kafića. Ja sam hteo da sad pitam da li su stariji možda hrabriji, ali čini mi se da je samim tim što ste rekli da mlađi ne osjećaju tu odgovornost za svoju budućnost, hrabrost je tu i relevantna, je li tako? Pa ne samo i relevantna. Ja sam u tom tekstu, ako se sjećate, napisao da ova naša oronula, ćorava, ćopava starost pokazuje da ima prkos. To su prkosni ljudi. Za razliku od mladosti koja nije prkosna, koja ne pokazuje prkos, koja ne pokazuje ni elementarnu hrabrost. I to je istina.
ja to vidim i po mojim studentima, ove generacije ne pokazuju tu elementarnu, da tako kažem, socijalnu hrabrost. Kako možemo da tu prkos, recimo, probudimo kod većine? Ne moramo sada se vežemo samo za mlade ljude, nego da eto se broj ljudi koji dolazi na te proteste koje udruženje i vi organizujete, da bude veći. A da upravo ih ta neka muka koju osjećaju i taj neki prkos koji imaju nateraju da tu dođu. Znate šta, tu je veliki problem artikulacije problema, kako ćete artikulisati, da li ćete uspeti da artikulišete problem i pitanje da ljudi to razumeju. Sa druge strane, ne treba gubiti iz vida da taj politički podsistem ima u svojim rukama sve. Ima novac u svojim rukama, ima medije u svojim rukama, dakle može da ubeđuje na mnogo efikasniji način nego mi. Može da ubeđuje tako što će, kao sada, recimo da popusti tako što će sniziti cene grejanja i na taj način da otupi oštricu. Već mnogi ljudi kažu, dobro je, pala je cena. Mi nikako ne možemo da im objasnimo da ih već za 2 ili 3 meseca, ukoliko se opustimo, čekaju opet visoke cene. Dakle, problem je u tome da se ovakva jedna stvar mora dugoročno planirati. Ja sam već mojim prijateljima u udruženju rekao da ovakve borbe, ovakve socijalne borbe, teške socijalne borbe traju godinama. Ništa se tu ne rešava za par meseci. Tako da ja očekujem da mi uz tu našu upornost, a imamo, to se pokazalo, da, jer mi 7 meseci svakoga dana zasedamo, da uz tu upornost ćemo uspeti da jednom velikom broju, jednom velikom delu našeg građanstva pokažemo da moraju da se bore za sebe, da se bore sami za sebe. Mi se ne borimo za njih, mi pokušavamo da im pokažemo da zajedno sa nama krenu u borbu za sopstveni život i za sopstvene interese. Ali kakav je uspevamo vaš... već uspevamo u tom. Kakav je vaš utisak? Da li ta neka početna energija koja je pokrenula proteste nekako opada sada i da možda se među ljudima više ne osjeća ta želja da se prošeta i da se nešto zahteva od toplane? Možda zbog toga što ste vi rekli da je nešto već promenjeno na stranu stanara i da li će to možda ugroziti napredak u toj borbi o kojoj ste malo pregovorili? Pa pazite, samo nezadovoljstvo se transformiše po prima različite oblike. Ono što ja kao sociolog mogu da detektujem, to je što vidim da već narasta jedna svest o tome da, kako da vam kažem, da su građani poslodavci političarima. Do juče se bilo je uvreženo mišljenje da su političari gazde. Već ćete čuti kod velikog broja ljudi da više ne misle tako. Evo kaže, ja sam glasao za tebe, dakle ja sam tvoj poslodavac. Ja odlučujem o tebi, a ne ti o meni. Dakle, tu je jedna ta promjena koja je vrlo spora. Tačno je da je tonus u određenom trenutku možda manji, ali mi vidimo u našim protestima da on ima više valovitu, da tako kažem, amplitudu nego što ima snažno opadanje, jer nekada dođe manje ljudi, nekada dođe više ljudi. To se ne može predvidjeti. To se zove dinamika grupe. Za to nema u sociologiji, niti u bilo kojoj društvenoj nauci, nikakav merni instrument kojim se može meriti dinamika grupe. Mi se samo nadamo da ćemo uspjeti time što ćemo otvarati nova pitanja, socijalna pitanja. Ljude podsjećati na to u kakvim uslovima žive i da se okrenu sopstvenom interesu. To je ono što je naš motiv, da ljude podsjetimo na njihov interes. A koliko ljude sprečava da vam se pridruže i to što možda svoje nezadovoljstvo zapravo izražavaju putem socijalnih mreža? Sada se pojavila ta neka nova, da kažem, grupa ljudi koji su ti neki Facebook revolucionari, da ih tako nazovemo, ili revolucionari putem socijalnih društvenih mreža. Kakav je vaš pogled na to? Odmah ću vam reći, u teoriji komunikacije, u teoriji modernih komunikacija je manje više razrešena ta stvar. Te mreže, te grupne, kolektivne, društvene, elektronske, kako hoćete, internet mreže, u stvari služe manje više kao jedan amortizator nezadovoljstva. One ne artikulišu nezadovoljstvo u punom smislu i one deluju imobilizujuće, one ne mobilišu. Vi vidite, to se nezadovoljstvo iskazuje preko tih mreža i tu stane. Klikneš novu stranu ili klikneš novu stranu i kreneš da piješ kafu ili ideš u komšilu. Jedina društvena prava promjena se dešava na ulici i pritiskom na ulici. Tako da, inače se kažem i u teoriji zna,
društvene mreže se kreću po površini problema. Tu se ne zadire u ono što je dubina problema. Dubina problema se pokazuje na ulici, dakle, konkretnim, jasnim, masovnim pritiskom na one koje donose odluke. A tako se dolazi i do potencijalnog rešenja. Tako je. Kad smo već kod rešenja, gradsko veće je nedavno i Skupština grada usvojili su, dakle, odluku o grejanju, o toplotnoj energiji, kojom su stanari u početku bili apsolutno nezadovoljni, kako sam i ja razgovarao sa vašim kolegom Sašom Kostićem. Međutim, posle na sam dan zasedanja i uz 4 amandmana pre toga na gradskom veću, stekao se utisak kao da se malo to za nezadovoljstvo promenilo. I delo je da su stanari sad na neki način zadovoljni time što je donešeno od strane grada. Pa nemamo mnogo vremena da vam objašnjavam šta se tu sve i kako se dešavalo, ali se desilo to da u jednom delu gradske vlasti nisu poštovali naš dogovor, naročito što se tiče jednog dela cene, naročito fiksnog dela cene i naročito onog dela cene koji se odnosi na one koji hoće da plaćaju po metru kvadratnom. Mi smo zato hteli da izrazimo stvari svoje nezadovoljstvo i da ih podsjetimo da smo se nešto drugo dogovorili, a ne da toplana diže fiksni deo na 32 dinara sa 28 dinara, mi smatramo da je 28 dinara previše. I onda smo jednom smišljenom kampanjom i preko medija i preko našeg udruženja pokazali da ćemo reagovati na to, pre svega time što smo već najavili da ćemo sedeti dole na ulici dok traje Skupština grada. Ne zaboravite da je tog dana gradsko veće stopiralo odluku toplane, a već je taj predlog otišao u materijale za gradsko veće. Tako da je, bez obzira na to kako je to sve izgledalo, taj pritisak i ta pretnja za pritiskom je dovela do toga da se poštuje dogovor. Koji su dalji koraci udruženja i hoće li biti još protesta? Pa naravno da će biti još protesta. Mi smo već spremili da pošaljemo neka pisma i gradskom veću i nadzornom odboru toplane, naročito onom delu koji se tiče prazne stolice. Svi kažu da to nije problematično, međutim nema nikakve odluke. Znači da je problematično. Neko se toga i tekako boji. Dakle, u usmenim dogovorima može, ali zvanično ne. Pa i vidite i u javnosti, predstavnici vlasti kažu da to nije problematična stvar, međutim nikako nemamo odluku o tome. Samim tim što nemamo odluku, znači da se neko toga boji. Dakle, tu ćemo vršiti pritisak da predstavnik građana sedi na tim sednicama, da može da diskutuje, ne mora da glasa i nije ni važno da li će glasati, važno je da on izveštava javnost o tome kako se vodi ta politika, to je jedna stvar. I druga stvar, tražit ćemo u stvari opet, po ko zna koji put, da dobijemo krajnje preciznu kalkulaciju i varijabilnog i fiksnog dela. I treća stvar koju mi stalno tražimo i ne dobijamo odgovora, to je da se konačno na uvid javnosti da koji su najveći neplatiše, zbog kojih mi svi plaćamo. Nama je rečeno da to po zakonu o zaštiti podataka ličnosti, kako se to već zove, ne može da se obnaroduje. Mi obrnuto smatramo da tu ne može da bude bilo kakvih poslovnih tajni, jer se radi o javno-komunalnoj politici koja isključuje tu dimenziju bilo kakve poslovne tajne, političke i partijske. Bojimo se, naravno nemamo dokaze, ali po svemu sudeći, bojimo se da tu postoji jedan krug privilegovanih koji ne moraju da plaćaju grejanje i mi insistiramo na tome da vidimo koliki je taj krug tih koji ne plaćaju grejanje, koji su veliki dužnici. I ako potencijalno dođete do takvih podataka, šta ćemo s njima, koji su dalje koraci i kako rešiti onda te koji ne plaćaju, naterati toplanu da im ispostavlja račune? Pa s jedne strane tražit ćemo od toplane da im ispostavlja račune ako dođemo do tih podataka, izaći ćemo opet na ulicu, to su već dovoljno jaki motivi da ljudi izađu na ulicu. Ljudi su danas sve više, kako da vam kažem, sve više osjećaju taj problem, socijalni problem kao svoj problem. Tako da vidim kako reaguju. Vidim po tome da je u tom našem već podrumčetu, tih koliko smo već tamo 7 meseci, nekoliko hiljada ljudi je tu prošlo. To je najživlja tribina u gradu svih ovih meseci. Tu se svašta čuje. Da. A čuje se i na gradskom veću da gradonačelnik kaže da ste vi zapravo politička organizacija, da je Udruženje predsjednika Skupštine stanara politička organizacija i da on, kako je i sam rekao, već ima viziju koje ćete se stranci vi priključiti kada dođe vreme izbora. Kako vi komentarišete sve to? Pa dobro, ja ću malo biti sarkastičan.
ako to sve gradonačelnik zna, bilo bi dobro da to kaže javno, ali dobro. Sa druge strane, bilo bi dobro da se priključi našem udruženju, da postane član, pa da vidi iznutra kako to deluje. Ako hoće da bude naš član, dobrodošao je, mi ćemo mu dati pristupnicu. Ozbiljno da vam kažem, zašto bismo se mi priključivali bilo kojoj partijskoj ćeliji, bilo kojoj partiji, kada su sve političke partije u Srbiji kompromitovane? Sve imaju loš trag. Zašto bismo mi na sebe prihvatali njihovu odgovornost? Čak sam ja više puta rekao da nama ne pada na pamet da budemo politička partija, jer to znači da bi sutra sami sebe morali da preziremo, jer to znači biti politička partija u Srbiji, znači baviti se raznim stvarima koje nemaju mnogo veze sa moralom i sa etikom. Tako da mi nemamo nikakve veze ni sa kakvom političkom partijom, niti hoćemo da budemo politička partija, mi smo udruženje građana, ja mislim da dovoljno jako delujemo kao udruženje građana. Sada, kada je reč o tome da tu ima političkog, ja sve vreme tvrdim da tu ima političkog, to je tačno. Svako javno delovanje je političko delovanje. Svaki izlazak u javnost, ovo što nas dvojica radimo, je takođe političko delovanje. Dakle, svaki javni iskaz, napisan ili javno rečen, kada se izađe iz svoje kuće, je političko delovanje. I nama ne pada na pamet da se odreknemo političkog delovanja. Konačno, reč idiot je skovao Aristotel u svom delu Politika, koje označava onoga koga ne interesuje politika, koga ne interesuje javna stvar. Mi ne želimo da budemo idioti ni u tom aristotelovskom smislu, prema tome neka niko ne očekuje da se mi nećemo baviti politikom i da nas politika neće interesovati, i naročito će nas interesovati politika političkih partija, jer političke partije su taj kamen ovrat ovom građanstvu, i političke partije su dovele do rasula u ovoj zemlji, i konačno, ja to više puta kažem, ovu krizu, ovu bedu, jad i stradanje u Srbiji su izazvale političke partije. Prema tome, one su apsolutno odgovorne, sve od reda. Zašto bismo mi njima gledali kroz prste, ne pada nam na pamet? Ja ću konkretizovati još ovo pitanje o politici, pa ću ovako da kažem, nećemo videti udruženje Skupštine stanara ni na jednoj izbornoj listi, ukoliko bude izbora u skorije vreme najavljeno. Evo, ja ću vam ovako reći. Mi o tome nismo razgovarali uopšte o izborima. Tu i tamo imate razne eho, možete da čujete. Ukoliko bude uopšte govora o tome će morati da odluči Skupština. A ako odluči Skupština, ona će moći da odluči samo o tome da eventualno pravi jednu nezavisnu listu, jednu građansku listu koja neće imati opet nikakve veze sa političkim partijama. Ali to je moje mišljenje. Ali koliko vidim raspoloženje u našoj Skupštini, ne vidim neko naročito raspoloženje da se ide na izbore. I konačno reći ću i ovo. Naši članovi su članovi vladajućih partija. Potpisnici peticije su članovi SNS-a, one peticije za smanjenje grejanja. Prema tome, ako tako gledamo, nama se pridružila Srpska napredna stranka, oni su naša sekcija. Tako izgleda. I za kraj samo još jedno pitanje, na Toplani se neće stati, već se formirao odbor za parking servis, da li se planira analiza rada još nekog preduzeća? Mi u našem statutu imamo zacrtano da formiramo pododbore za javna preduzeća, dakle ne samo komunalna, već pre svega za komunalna, inače za javna preduzeća. Sada je formiran taj pododbor za parking servis i oni prave uporednu analizu. Sada su u toj fazi da malo analiziraju kako je to, šta je znamo u inostranstvu, u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Nemačkoj, u Švajcarskoj, prikupljaju dokumentaciju, i kada budu završili sa tom analizom, onda će taj pododbor izaći u javnost. I naravno, formirat ćemo i pododbore za druga javna preduzeća, s tim što mi ne žurimo. Onda kada se stekne, kako da vam kažem, jedna grupa ljudi koja je dovoljno stručna i dovoljno spremna da to radi, onda da radi dugoročno, onda formiramo pododbor. Tako da i to je jedan posao koji nećemo raditi preko kolena. Hvala vam na gostovanju. Molim. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko.